Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Znači, danas pričamo o marihuani, vutri, ganđi, travi, marihuani, kako god hoćeš. Znači, jako mi je bitno da ispričam svoju priču, da malo mlađe generacije nešto vide ovo, razumeš kako, šta sam radio i šta je dovelo do ovoga da to više ne radim. Tako da vi ne biste dolazili i radili tako neke loše stvari, napijeli, drogirali se i tako dalje. Odlučio sam da vam ispričam moju priču iz prve ruke, znači nema laži, nema prevare, samo iskreno. Hoću da vam ispričam naravno moju priču, ali hoću da vam kažem još nešto o vutri, marihuani pre svega toga. Znači, ne želim da odugovlačim uopšte s ovim klipom, jako mi je važno. Ajmo da počnemo. Znači, da li je marihuana droga ili nije, jeste, čućete zbog čega na kraju i uopšte ne želim da ulazim u takvu neku tematiku i sve. Tako da ovo neće biti ono kao kad profesori pričaju u školi, znate deco, to je loše, nemojte to da radite, to može izazvati zavisnost, itd. Jeste, profesori su u pravu, ali neću da smaram sa tim, nego ću vam lepo kao brat, kao čale, kako god hoćete, kao čale važi. Kao vaš brat, kao najrođeniji, da vam objasnim zašto je to loše, brate, razumete? Zato što se svuda reklamira ovo generacije su otišli u... znaš gde su otišle, brate, tako da, ajmo da krenemo s ovom pričom. Znači, marihuana u sebi sadrži THC. Zašto je uopšte marihuana loša i šta je taj THC? THC je tetrahidrokanabinol, šta je to? To vam je, kao kažem, to neko sranje koje imate u vutri i to vas čini onako... chill, high, razumete, onako da ste naduvani, da vam je kao sve super vamo tamo. I koja je fora sa tim? Kad neko puši marihuanu, na njemu se ne vide neke fizičke, da kažem, posljedice. U smislu, ako neko se drogira s nekom drugom drogom, vidite da, ne znam, gubi kilograme i propada. A kod marihuane se, da kažem, ne vidi toliko fizički, zato što marihuana vam najviše utiče na mozak. Kako vam utiče na mozak? Pa tako što marihuana spržava moždane ćelije, a moždane ćelije su jedine ćelije u vašem organizmu koje ne mogu da se regenerišu, što znači ako pušiš puno, a marihuana utiče na to, znaš marihuana te zaglupi, otupi, postaješ trom, inertan, ništa te ne interesuje, nisi zainteresovan ni za šta i to je u suštini prva stvar koja je loša kod marihuane. Iz mog iskustva mogu samo da vam kažem da ja kad sam to radio sam šljakao u omladinskoj zadruzi, znači to je bilo predno 2-3 godine i zaboravljaš non stop, ne možeš brzo da razmišljaš, vamo tamo baš ste unazadi skroz i na primjer ja se ovoga sećam. Trebao sam da idem na posao, lupam utorak, to je omladinska zadruga, znači možda birate kojim danima će da idete na posao, logično. Jer je omladinska zadruga. Znači, oni su mi rekli, na primjer, dođite u sredu, a to bio ponedeljak. Ja vario ponedeljak, vario utorak, vario u sredu, četvrtak, petak i ja se tek u subotu setio da treba da idem na posao. Ja bih u fazonu, druže, nisam otišao na posao, kao, znaš, baš loša priča. Sad, krećem sa svojim story time-om ovo da vam objasnim u najkraćim crtama, da vidite šta se meni desilo. Ja sam mislio da ću da umrem. Majke mi vam kaže, mislio da ću da umrem, razumete? I, još samo ovo da kažem, znači, ona fora, marihuana nije droga, marihuana je najlakša droga, ne postoji lake teške droge. Znate ko je, evo iz mog iskustva, nisam ja neka narkomančina bio, ne znam ja šta, ali realno kad pogledaš, znate koja mi je droga najgora i najteža? Marihuana. S njom počinješ, brate, ona te dovede do drugih droga. Retko ko će odmah da uzme da se bode s nečim u venu, razumiješ, ili da šmrče. Ima slučaja, ne kažem. Ali 99% ljudi će prvo krenuti sa cigarama, pivom, pa da kažemo droge danas, mada i alkohol je droga, realno. Samo što je legalna. I, da kažemo, današnjih vrsta droge što se smatraju za drogu, znači marihuana, kokain, vamo tamo i te gluposti, svi će da krenu prvo sa vutrom, zato što je to, jel te, najlakša droga, uopšte nije najlakša, dovedete posle do najtežih mogućih droga i tako, brate, završiš svoju priču. U suštini, ovako, Vojkan, brate, ja sam pušio 2,5 godine i sad, nije to bilo konstantno svaki dan, prvo kreće sa društvom, pa onda u školi, pa onda ajde ovako, ajde onako, ajde ovamo, i to tako lepo ti uzme maha i, brate, malo se navučeš. To jest ne malo, nego navučeš se. Ovaj datum ću slaviti kao svoj novi rođendan. Pa je sad ovo, 16. jun 2021. godine. Znači evo ima skoro 2 godine kako ne puši marihuanu uopšte. I iskreno da vam kažem, mnogo mi je bolje. Razumete? Mnogi ljudi kažu da marihuana otvara kao centre neke za kreativnost, da ste kreativni. Ne, znači to je laž. Makar za ove 2 godine u mom iskustvu sam uvijek bio nešto... ispada mi jezik, druže, krećem da se krivim, razumeš? Ne znam šta mi je, bukvalno zaglupite na maks. Ja pričam s drugarom, razumeš, ko je haj, mate, šta si rekao? I moj ortak u fazonu kao, brate, zaboravio se, nemam pojma, kao, znaš,
Znaš koliko loša pričam, pa sad ovo. 16. jun 2021. godine. Vojkan pre toga bio na nekoj žurci, vamo tamo, tu se šiko, razvalio se kolonac, razumeš? Nije jeo, nije lepo spavao, od alkohola, brate, suvo ti se onako ostalo, spavao sam, bila žurka negde u Obrenovcu, spavao, brate, nazad u kolima, razumete, došao kući, ja razmišljam, ma da, to je to, dođem kući, začadi se buksnica, vamo tamo odeš da spavaš, bolete uši, sutra ujutru si kao nov, jel tako? Pa obično je bilo tako, ali ovaj put nije bilo tako. I u čemu je bila stvar? Ja sam u ovoj moj sobi bio i pritom bio sam sam u kući, znači bio sam ovdje u svojoj sobi, zatvorio prozore, zatvorio vrata, sve, uzo, napravio, začadio džok, pušem ja ovo ono, meni je lepo, u suštini kad se tako zatvori sve, to se zove hot box, znači da dim ne ide, nego da dim ostaje u prostoriji i samim tim te odradi još više taj THC, što sam rekao, to što vas čini naduvanim, znači kad su zatvoreni prostoriji, još više to odradi ko budalu. I ja završio, brate, završio buksnu, ugasio buksnu, razumeš, i šta se dešava. Prvih 5 minuta mi je uvijek bilo kao i ranije, lepo, opušteno sam vamo tamo sve, bajo moj. Znači, kažem, nikad ovo neću zaboraviti. Brate, znaš koji je to osjećaj? Samo ti padne roletna, brate. Nešto mi je loše, muka mi je, a ja ništa nisam jeo, jezda sam pio alkohol, bio sam pijen, ali nisam tamo povraćao, nisam se razvalio, nemam pojma, razumeš, da sam spavao u kanalu tamo, znaš. Muka mi je, nije mi dobro, panika kreće da me vata, ljudi, ja ne mogu da vam pišem šta je to. Odjednom osjećam ogroman pritisak, ovako ovde, na glavi, sa strane, svuda, ja ovako sedim u ovoj stolici, razumeš? Ba evo, ne osjećam noge. Znači, uzem ovako nogu, znate ono kao kad spavate, brate, toku noći, spavaš na ruci, uzmeš onako ujutru ruka kao da nije tvoja, takav osjećaj bio. Zacementirati noge, ne osjećaš ništa, druže. I ja sam tu, već ozbiljno sam se ustro, nisam znao šta se dešava sa onom, kako da prekinem ovaj loš trip, kao ajde uzmi misli o nekim lepim stvarima. Ne može, brate, nema šanse, ne ide, brate. I šta ja ti radim? Rekao, ajde, nisi ništa, jesti malo muka, idi pojedi hleb. A suvo ti od ustima svaki put kad pušim marihuanu i uzo hleb, ono još suvlje, jedi, žvaći, tripovi, paranoje, ovo, ono, idem ja. Ja sam ti, brate, ništa nisam jeo, 6 ili 7 puta sam bacio peglu. Povraćaš samo kiselinu, baš mi je bilo loše. Kad sam se ispovraćao, sredio, odlazim u ogledalo, sad ovdje imam uključeno svetlo pa izgledam belo. Bio sam beo kao zid, kao papir iz sveske kad uzmeš. Faca bela, cela, ovako ovdje ispod očiju, ljubičasto, oči crvene kao paradajz. Ja vidim, meni nije dobro, ne znam šta da radim. Ne sam da zovem hitnu pomoć, da kažem da je marihuana, poslije će da bude neki haos, da ih lažem da je alkohol, ne može baš, od alkohola ne može baš toliko loše ti bude. Može da povraćaš i sve, ono, ti ideš, lutaš, vamo tamo, juriš svoje noge, ovo je, brate, mnogo psihički, ono, otišlo baš iza ugla, razumeš? Ja jednom trenutku rekao, ajde idi umi se. Znači ovako, uključim vodu, stavim ruke, ovako čekam da se kao šake napune da bi se umio. U jednom trenutku šake mi ovo licne. Ja kao, kako da sumijem sa ovako malo vode, razumete koji trip je u glavi. Kad sam pogledao oko sebe, sve u WC-u što je bilo belo, bilo je zeleno. Neki pritisak u ušima, a pazite ovo, ja živim u kraju jednom BG-u, u jednom kraju u Beogradu, gde je šuma. Znači, nije tu nikakva velika ulica, nema ništa, znači šuma, nema saobraćaja, ništa se ne čuje, čuješ ptičice kako cvrkuću. Ja u glavi čujem neke glasove, pored mene je šuma, ja čujem autoput kako prolaze kola, a pritom sam u kući, čujem kako mi neko pere sudove, čujem viljuške noževe, ja trčim u kuhinju, gledam, nema nikoga, brate. Ljudi moji, ja ovo, verujte mi, ne bi poželao najgorem neprijatelju ikada. Znači, nikome ne bi želeo da se ovo desi, zato vam i ovo pričam jer sam čuo da ljudi imaju slične priče ovakve kao ja i zato hoću da vam kažem da batalite tu priču i da ako niste probali marihuanu, a premišljate se možda sad, nemojte da je probate. Nemojte da je probate, verujte mi, ne propuštate ništa. I ja kao što da radim, to je već uhvatila panika, znaš ono, bio sam u fazonu, ma da, ceo život će ostati ovakav, ludnica, daće mi uniformu, vezivaće me za krevet, nikad se neću ženiti, nikad neću imati decu, nikakav posao, ništa. Znaš kakav loš trip? Znači vidi katastrofa, brate. I u tom trenutku neko kuca na vrata, otvaram vrata, ono, sestra, šta bilo, kako vamo tamo, ja joj objasnim sve. Otišli, prošetali se malo, ja vidim, ono, u šumu, ja vidim neki ljudi prolaze, ja sam u tokom tripu bio sam i da će oni da nas ubiju. Ozbiljno vam kažem, neko, ubiće nas Jovana je moja sestra, Jovana, hvala ti što si mi pomogla tada, spasila si mi život, majke mi. Znači, da i moje sestre nije bilo, vi sad ne bi gledali ovaj klip 100%, ja sam razmišljao da se ubijem tada. Razmišljao sam da se ubijem koliko mi je loše bilo. I ništa, ja sam malo prošetao s njom, ona mene stavila u krevet,
da odspavam, uzeo sam one kapi, stavio sam u oči i znaš ono, u tom trenutku ona mene pita kako ti pomognem, šta ti treba, ja kao ne znam, ne možeš da im pomogneš, znaš ti šta je to, to je brate, u paklu bi ti bilo lepše, znate ko, ono, bukvalno imaš osjećaj, ovdje ti je ovako sve stalo i ceo organizam, organi, ništa ti ne funkcioniše, bajo, znaš ono, začepljenje totalno, ono, ne znam, brate, bolje, u fazonu si bolje da se nisam ni rodio, majke mi vam kažem. Ništa, ja tu legu da spavam, ja sam, ljudi moji, zaspao u 7 uveče. U 6 uveče, ja se izvinjam, u 6 uveče sam zaspao. Znate kad sam se sutradan probudio? U 2 popodne. Ja sam 20 sati spavao. 20 sati, znači, a pritom, to sam zaboravio da kažem, kad sam legao da spavam, ja sam toliko bio uplašen, rekao sam sestri da spava sa mnom u krevetu, jer sam ja toliko slabo disao, ovako stavim ruku u srce mi skoro ne kuca, razumete? Ja sam rekao, Jovana, molim te, ostani sa mnom, ja sam imao trip da ću da zaboravim da dišem. Jer sam toliko sporo disao i toliko si, ono, se trudiš da ostaneš normalan, da, ono, ne vodiš računa, mislim, ti ne vodiš računa kad dišeš, to ti je tako, dišeš pa dišeš. Ali u tom trenutku, da ti neko dođe i kaže pašće ti cigla na glavu, ti bi 3 sata gledao ovako gore i gledao da neka cigla ne padne tebi na glavu. Znači, ja sam bio šizofrenija 1/1. Čuo sam glasove, ovaj mi priča treba da se ubiješ, ovaj mi kaže ti si retar, ti si ovo. Čuješ zvukove, paranoja, panika, nikad gora situacija u životu mom. Ja lego sam u 6 popodne, probudio sam se, ljudi moji, 2 popodne sutradan. Ja sam 20 sati spavao sutradan ujutru kad sam se probudio. Bilo mi bolje mnogo, skoro sam bio normalan, mogu da kažem, ali ono, dalje sam se brda plašio, baš sam plašljiva osoba bio, razumete, par puta sam išao na posao, ne znam, nedelju 2 dana posle toga. Isto sam imao te neke tripove na 5-6 minuta, nekad sam u toku noći imao, ono, ne znam, spavam, imam te neki trip, ono, ne sam iz sobe da izađem u tripu sam, neko mi je iza vrata, ono, znate, baš loša priča, mnogo loša priča i zato sam u fazonu, nemojte to da radite, od marihuana nemate ništa, a kamoli od ovih težih droga, znači, marihuana je droga, može se ljuti ko hoće, ja vam iskreno govorim, nemojte to da pušite, pogotovo za mlade ljude pričam, zato što ti kad si mlad imaš najveću sposobnost da učiš, da pamtiš jezike, da radiš ovo, da znaš ovo. I zašto bi ti u tom trenutku zaglupljivao sam sebe, brate? Kad, znaš ono, ništa ne dobijaš, brate. Lupam, ljudi koji puše po 10 godina, od, na primjer, 15. do 25. godine, te osobe nisu upoznale svoje sebe, svoje kapacitete, svoje granice, koliko šta mogu da urade, koliko mogu da se potrude u nekim stvarima. Prosto, on u 25 godina kao da ima 15, jer za tih 10 godina nije bio on, ako je konstantno pušio, nego je sve bila vutra, razumete? I zato je to jako loše, tako da, ljudi moji, ne znam, pazite se, ja sam rekao moje mišljenje, nemojte da idete tim stopama jer nemate zaista nikakvu dobit nemate od toga, majke mi. To što će neko da bude u društvu, bravo, maturi, ti si kralja, se na duvu, popuši si 5 džokova za dan, svaka čast. Brate, bežite iz tog društva, bežite iz tog društva. Tako da, to je toliko posle daleko otišlo da sam ja morao primiti injekciju jednu, ne znam kako se zove, da bi se smirio i sve. I baš mi je bilo loše taj period i samo želim da kažem vama, nemojte da pušite to, nema tu ništa ni za koga pametnog, ako si pametan nemoj da pušiš. Evo, ja nisam bio pametan, ja sam bio glup, a ono, neki bi rekli da sam i sad. Mislim, ne zato što sam pušio, nego ovako. Nema tu ništa za vas, znači ne dobiješ ništa, bit ćeš, brate, pospan non stop, glup, mozak ti se raspada, ne možeš lepo da razmišljaš, nemaš stvarno ništa od toga, nemaš stvarno, ama baš nema ni za koga tu ništa. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ne znam da li si u fazonu, da li hoćeš sad tek da probaš ili si se već navukao kako šta da radiš. Najbolji lek za svaku zavisnost je apstinencija. Šta to znači apstinencija? Apstinencija vam je, na primjer, pušiš cigaru, evo ja na primjer pušim sad ovo govno i hoću da prestanem, ali nemam inspiracije dovoljno. Apstinencija, na primjer, pušiš 3 godine i samo prestaneš da pušiš, to ti je najbolji lek. Jeste teško, ali prvo što mi je najbitnije ako hoćete da ostavite marihuanu i tako te neke stvari, morate da se sklonite iz vašeg društva, brate. I da izbrišete fonove od svih lerdija koje imate u vašem imeniku, zato što vam, znate, oni poruke vam šalju, stiglo novo, vamo tamo mnogo dobro. Blokirajte te sve telefone, nemate ništa od toga. Zdrav život, naravno, niko nije savršen. Znači, gledajte da vodite zdrav život, da imate
normalno okruženje, normalno društvo, pogotovo normalno društvo koje vas neće smarati u fazonu ajde probaj, nemoj da si calao, nemoj da si na slovo P, neću da psujem ako ne smeš da probaš. Reci brate, ja sam cava sam, ja sam brate kukavica, pederčina, neću da probam, ti idi drogiraj se, razumeš. Tako da ljudi moji, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidio klip. Nema stvarno tu ništa za vas, ljubi vas vaš brat Vojkan, ja vam ovo pričam svoje iskustvo i ne bih želeo da niko ima slično iskustvo kao što sam imao ja, ovo vam pričam iz najbolje namere. Ljubi vas brat vaš Vojkan i sve, uskoro kreću do jaja klipovi, tako da like, share, subscribe i vidimo se na Kosovo, je li tako? Ti kazna, bio sam mali, ti si ostala u srcu, šta je doneo rat, da li je imao svrhu, da li će se ikada saznati istina, gdje je moj život, gdje je moja Priština. Bio sam mali, ti si ostala u srcu, šta je doneo rat, da li je imao svrhu, da li će se ikada saznati istina, gdje je moj život, gdje je moja Priština.